Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedan pravi letnji obrok. Brz, jednostavan, a veoma ukusan. Zato ostanite sa mnom na kanalu da u produžetku videa vidite kako ću ja to pripremiti. Pa krenimo sa receptom. Ono što mi je prvo potrebno je ovako 2 struka prazi luka. Prazi luk ću izrezati na sitnije komade. Biće mi potrebna ovako jedna srednja glavica crnog luka. Izrezat ću i crni luk na komade. Jednu šargarepu srednje veličine izrendat ću na krupnijoj strani rendeta. Sve zajedno stavit ću u jednu kaserolu ili u nekom dubljem tiganju da se prži. Luk i šargarepu pržite na umerenoj temperaturi, na ulju, a za to vreme izrezat ćete kilogram do kilogram i pol krompira na manje kockice. Zatim ćete dodati krompir i nastavite dalje sa kratkim prženjem. 10 minuta je sasvim dovoljno da se krompir malo isprži, a zatim ćete dodati začine po svom ukusu i količinu i vrstu začina. Ja ću dodati suvi začin, biber i dodat ću mešavinu začina za krompir, origano, kumin i još neke biljke začinske koje daju jako lepo aromu krompiru. Zatim ćete uzeti ovako jednu posudu koja može ići u rernu. Obično poređite paprike da vidite koliko može da stanu u samu posudu. I uzet ćete kašičicu, napunite papriku. Zatim ćete uzeti preostali krompir, podignite ovako papriku, stavite krompir na dno. Stavite i između, paprika. Zatim ćete papriku i krompir zaliti sa 2 deci običnog mleka. Prelijte preko. Iako vam se rerna zagrela na 200 stepeni, ubacite na pečenje. Najbolje bi bilo da stavite gornji deo vatrostalne činije ili da stavite preko aluminijumsku foliju ili papir za pečenje. Trebaće pola sata da ovo bude gotovo. I verujte, tako ukusan krompir i tako ukusnu papriku nećete probati ako ne isprobate ovaj recept. Nakon 25 minuta u rerni, paprika i krompir su se zapekli i moj ručak je gotov. Priznaćete, zaista jednostavno, brzo, a verujte da je preukusno. Za one koji vole krompir, za one koji vole ovako jedan brz i jednostavan ručak, a pritom jako ukusan, ja mislim da će vam se ovo zaista dopasti i da ćete isprobati ovaj moj recept.
uz neku salaticu, savršen obrok. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno, jedno veliko ćao i prijatno!